Много интересантно гледати овај баскет 3 на 3 од близина. Бога ми те таква туча, што с тако снажна игра да очигледно оно што смо разговарали, да је спој и снаге, и технике, и шута, и брзине. Пирот је добио овај меч или осмину финала. Дика и Диме у селекцији Србије, генерација 23 године, и они су победили. Bila je prijavljena i ekipa sklonište Pirot. Đonić, Pendić i Matović. Sad sam pitao Diku, kaže, nisu organizovali i nisu došli. Dakle, čekamo jedno sat vremena, pa ćemo da pratimo.